U subotu 9. marta u 18 časova ovde u našem svetom hramu imaćemo predstavljanje knjiga, promociju knjiga protoiereja Andreja Tkačova, jednog od velikih ruskih misionara, sveštenika koji je napisao brojne knjige. Od tih njegovih izdanja i knjiga na našem jeziku je ukupno sad objavljeno 12 knjiga, veoma su poučne, govore o odnosu Boga i čoveka, govore o raznim aktuelnim pitanjima koje nas interesuju danas, i tim povodom će u našem svetom hramu govoriti glavni odgovorni urednik izdavačke kuće Bernar i direktor hrama Svetog Save, gospodin Nikola Drobnjaković, iz etnografskog muzeja dr. Milesa Stefanović-Banović. Govorit će o ovim izdanjima. Kažem, na svim jezicima je objavljivane su ove knjige, baš zato što su veoma bitne i govore o tim nekim potrebama za koje možda mi nismo bili toliko upućeni, da pravoslavna crkva, da hrišćanstvo daje odgovor. E, upravo ovaj otac Andrej je to nekako na jedan pitak način, da kažemo poput, i da uporedimo možda malo grubo, svetog Jovana Zlatoustog približio savremenom čoveku. Tako da, eto, pozivam vas da dođete u subotu, da dođemo svi ovde u Sveti hram u 18 časova i da budemo ovde zajedno, da se družimo i da na taj način, eto, uzrastamo u veri.